prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Peppa prase. Kućni ljubimci. Peppa i drugari su u školi. Deco, sutra je izbor za najboljeg kućnog ljubimca. Donesite ljubimce u školu. Ko pobedi, osvaja zlatnu medalju. Ja ću da donesem svoju zlatnu ribicu. Ja ću da donesem svoju štap bubu. A ja svog guštera. Ja ću majmunčeta. To nije prava životinja. To je lutka. Nije lutka. To je majmunče. Baš mu se sviđaš, Deni. Zoe može da ponese svog majmuna ako hoće. Ne zaboravite, deco, ko ima kućnog ljubimca. Neka ga donese sutra u školu. Veče je pred takmičenje kućnih ljubimaca. Peppa i Suzy spremaju ribicu Zlatu. Dobro se najedi, Zlato. Sutra je važan dan. Ja ću da ti izglancam akvarijum. Divno. Pedro priča sa svojom štap bubom. To je insekt koji liči na štap. Ti, drugar, sutra ideš sa mnom u školu. Izabrat će najboljeg kućnog ljubimca. A to ćeš da budeš ti. Edmond slon priča sa svojim gušterom. Evo ovako. A sad ti to uradi. Zoe zebra priča s majmunčetom. Ti jedva čekaš takmičenje, majmunče, jel da? Ne zaboravi da budeš dobar sutra. Nemoj da budeš nevaljali mali majmun. Danas je izbor za najboljeg ljubimca. Madam Gazelo, a ko će da proglasi pobednika? Doktorka Hrčak. Zdravo svima. Zdravo! Jao, kakve divne ljubimce imate. Kakva vesela ribica. Kako se zove? Zlata! Sreli ste se već ranije? Vidite kako se sjaji akvarijum? Ne. Šta Zlata voli da radi? Voli da pliva u krug i kaže ovako. Divno. A ko je ovo? To je moja štap buba. Kako se zove? Steven. A šta on ume da radi? Ume da liči na štap. Zapanjujuće. O, a kakva je ovo životinja? To je moj gušter. A kako se on zove? Hemidactylus frenatus. Edmond je mali pametnjaković. Aha, i šta on radi? Ovo. O, sledeći. Majmunče. Zar treba da stoji naopako? Da, on tako spava. O, baš je sladak. I ja sam donela svog ljubimca, kornjaču Tiddlesa. On voli da se penje na drveće i da... Ko je pobednik? Da, ko dobija medalju? O, medalju osvaja... kornjača Tiddles. Doktorka je dodelila medalju svom ljubimcu. To nije fair! On je vaš ljubimac. O, ne, to je medalja za najbolju kornjaču. A medalju za najbolju ribicu osvaja ribica Zlata. Ura! Medalju za najboljeg guštera osvaja gušter. Ura! Medalju za najbolju bubu koja liči na štap osvaja Steven. Ura! A nagradu za najboljeg majmuna... Doktorko Hrčak, on nije pravi majmun. On je igračka. Medalju za najbolju igračku osvaja majmunče. Ura! Ali, doktorko Hrčak, ko je najbolji ljubimac? Svi su najbolji, tako zdravi i veseli, baš su slatki. Ja sam
Pepa prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Mini lokomotiva Deke praseta. Deka prase vozi Pepu i Đorđa svojim malim vozom Gertrudom. Gertruda je sjajan voz. A najbolje je što ima gume na točkovima, pa nam i ne trebaju šine. Idemo kud god hoćemo. Dekin vozić kaže ču ču ču, ču ču ču, ču ču ču. Dekin vozić kaže ču ču ču, ceo dan. Gospođa Zeka vozi odrasle na posao velikim vozom. Dobro jutro, Deko prase. Opet se vozite tom igračkom. Gertruda nije igračka. Ona je mini lokomotiva. Aha, baš lepo. Doviđenja. Hajde vozi brže, Deko prase. Ne mogu. Gertruda ne može da ide brže od ovoga. Veliki voz je jako brz. O ne, veliki voz se pokvario. Šta se dešava? Žurim na posao. O, gospođo Zeko, imate problema s vozom? Nije smešno, Deko prase. Putnici će da bi zakasne na posao. Treba vam voz koji se ne kvari, kao što je moja Gertruda. Odlična ideja. Hajde, idemo. Šta? Menjamo se vozova. Preseljenje. Ali šta ću ja? Vi ćete da popravite veliki voz. Važi, ja volim da popravljam stvari. A baš zabavno. Vozimo se u igrački. Gertruda nije igračka, ona je mini lokomotiva. Naravno, ukrcajte se svi u igračku. Zar ovo ne može brže? Ne, Gertruda je spor vozić. Gospođa Krava čeka voz na sledećoj stanici. Šta se dogodilo sa velikim vozom? Zar se smanjio? Ne, ovaj voz je igračka. Gertruda nije igračka. Ona je mini lokomotiva. Polazimo! Deka prase voli da popravlja stvari. Toliko interesantnih stvarčica. O ne, zastoj u saobraćaju. Gertruda može i po travi. Pa naravno. Doviđenja! Gospođa Zeka vozi prečicom. Pored bare, Zdravo, papkice! uz brdo, Hajde, Gertruda, možeš ti to. sve do sledeće stanice. Dobar dan, a gde vam je veliki voz? Veliki se pokvario. Danas vozimo ovu igračku Deke praseta. Gertruda nije igračka. Ona je mini lokomotiva. Još samo jedna stanica. Ovo ide tu, a ono ide tamo. Deka prase je popravio veliki voz. Kao nov. Poslednja stanica. Sada možete na posao. Čekaj malo, toliko smo sporo putovali da je kraj radnog vremena. Pa idemo onda kući. Ali ako budemo putovali Gertrudom, nećemo da stignemo do sutra. Zdravo svima, popravio sam veliki voz. Odlično, Deko prase, preseljenje. I krećemo. Stoj! Šta ćemo sa Gertrudom? Kako da je ostavimo? Da, Gertruda! Ne brinite. Ponećemo i svoju igračku. Gertruda nije igračka. Znamo. Ona je mini lokomotiva. Tako je, Gertruda je najbolji vozič na celom svetu. Ja
sam Pepa prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Georgeov novi dinosaurus. George se igra svojom omiljenom igračkom, gospodinom dinosaurusom. George voli da baca gospodina dinosaurusa okolo. Gospodin dinosaurus je od plastike. Skoro ga je nemoguće polomiti. Dinosaurus. George voli da se igra gospodinom dinosaurusom u kupatilu. Noću George uvek ponese gospodina dinosaurusa u krevet sa sobom. Dinosaurus. George, dinosaurus ti se pokvario. Gospodin dinosaurus više nema rep. Jadni George. Već dugo imaš gospodina dinosaurusa? Čudo da je i toliko izdržao. Možda je vreme za novog dinosaurusa? Tako je. Idemo sutra do prodavnice gospodina Lisca. Ovo je prodavnica gospodina Lisca. Kod gospodina Lisa ima baš svega. Ovdje ćemo sigurno da nađemo lepog novog dinosaurusa, George. Dinosaurus. George ne želi novog dinosaurusa. Vidi, George, veliki dinosaurus. Dinosaurus. Dobro jutro! Izvolite! Htjeli bismo onog dinosaurusa u izlogu. Svakako! Odličan izbor. Zove se Dino Grr. Ume da hoda, urliče i da peva pesmicu dinosaurusa. Dino Grr, slušaj kako kažem grr, grr. Wow! Dinosaurus. Uzet ćemo ga. George i Dino Grr se igraju u bašti. Nemoj da si tako grub s njim, George. On je komplikovana igračka, lako se kvari. Dino Grr nije za igranje u bašti. George i Dino Grr se igraju u kupatilu. George, ako ga pokvasiš, Dino Grr će da se pokvari. Dino Grr nije za igranje u kupatilu. Vreme je za spavanje. George i Dino Grr idu u krevet. George! Dino Grr me je probudio. Možda je bolje da Dino Grr spava negde drugde. Dino Grr nije za igranje u krevetu. Jutro je svanulo. Zašto je tako tužan? George ne može da se igra Dinom Grr ni u bašti, ni u kadi, ni u krevetu. Ma nema veze, George, slušaj ga kako kaže grrr. Dino Grr, slušaj kako kažem grr. Mora da su mu se baterije istrošile. Kad pre? Koliko baterija ovo troši? 100 i 1000. Dino Grr ne može da kaže grr bez svojih baterija. Gle, šta je ovo? Neka truba. Ona ne radi. Dinosaurus. Nije to truba, Pepa. Našla si rep gospodina dinosaurusa. O! Tata prasa će sada moći da ga popravi. Pokušat ću. Izgleda baš komplikovano kada se... Tata prase je popravio gospodina dinosaurusa. Ho, ho! Pravi sam stručnjak za popravke. George voli svog dinosaurusa. Dinosaurus. Dino Grr, zdravo čika, Dino Grr. Gospodin dinosaurus je Georgeova najomiljenija igračka na celom svetu. Dino Grr, zdravo gospodine Dino Grr. Dino Grr, zdravo gospodine Dino Grr.
Pepa prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Izgubljeni ključevi. Pepa i njena porodica se vraćaju sa izleta u planini. Vreme je da se krene kući, svi u kola. Hvala što ste posjetili planinski vidikovac. Dođite nam opet. Ključ, ključ. Ne, George. Ne smeš da se igraš ključevima. Izgubit ćeš ih. Ali ti se igraš ključevima, tata. Ja sam odrastao, Pepa. Ja neću da ih izgubim. O ne, tata prase je ispustio ključeve u slivnik. Dobro, idemo kući. To bi moglo da bude problem. Zašto? Tati su ispali ključevi u slivnik. Jo, tata prase. Ne brini. Izvući ću ih uz pomoć ove grane. Ura! Dublje je nego što sam mislio. Grana nije dovoljno duga da dosegne ključeve. Treba nam štap za pecanje. Da zakačimo ključeve udicom. Možda gospođa Zeka prodaje pecaljke? Prodajete li štapove za pecanje? Prodajemo, ba da ne znam zašto. Na planini baš i nema ribe. Ne pecamo ribu, nego ključeve automobila. Mom, tati su ispali ključevi u slivnik. Nećete ih upecati. Taj slivnik je jako dubok. A čemu služi slivnik? On služi da se voda posle kiše slije do mora. Najlon za pecanje nije dovoljno dug da dosegne ključeve. O, Bože! Koliko je dubok taj slivnik? Saznaćemo ako iz njega bacimo kamen. Odlična ideja. Da izbrojimo koliko mu treba vremena da padne na dno. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je duboko. Lepo vam kažem. Pa šta ćemo sad? Stižu gospodin Bik i drugari. Kopač, dizalica. George voli kopače i dizalice. Zdravo svima! Zdravo, gospodine Biku! Dobrodošli na planinski vidikovac. Jeste li došli nekim poslom? Ne, imamo slobodan dan, pa smo svratili do Vidikovca. Daleko se vidi odavde, šefe. Da, baš je lepo. Gospodine Biku, a da nam pozajmite malo dizalicu? Šta će vam? Mom, tati su ispali ključevi u slivnik. Ne brinite, odmah ćemo ih izvući. Gospodine Nosorogu, dajte dizalicu. Čuvaj! Spuštaj! Imamo sreće da je naišao gospodin Bik. Da, on će sigurno da nam nađe ključeve. Ne može dublje, šefe. Gospodin Bik je šef. Jeste li našli ključeve? Nismo. Previše je duboko. Pa šta ćemo sad? Ništa. Raskopat ćemo put! Gospodin Bik raskopava vidikovac. Stoj! Šta se dešava? Mi svratili na vidikovac. Trenutno ga raskopavaju. Neće dugo. Mom, tati su ispali ključevi u slivnik. Obustavi! Obustavi! To su ključevi! Našli smo ih! Izvolite! Hvala vam, gospodine Biku. Ma, nema na čemu! A gde je nestao vidikovac? Od planinskog vidikovca je ostala samo rupa. To je sad pećina. Dobrodošli u pećinski vidikovac. Zahvaljujući mom tati. I gospodinu Biku. Da! Ja sam majstor za kopanje rupa! Gospodin Bik voli da kopa rupe. Svi vole da kopaju rupe. Ja sam
je moj mlađi brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Priča za laku noć. Pala je noć. Tata prase, Pepi i Đorđu čita priču za laku noć. I tako su princ, princeza, papagaj i žaba živeli srećno i dugovečno. Kraj. Priča je uspavala Pepu i Đorđa. Laku noć, prasići moji. Đorđ je budan. Dinosaurus. George, ne valjalo prase, idi spavaj. Đorđu se ne spava. George, noć je za spavanje, a ne za igranje. Ispričat ću ti priču za laku noć. Jednom davno živelo je malo prase. Zvalo se prase Georgi. Krenulo je u potragu za srećom. Stiglo je do šume. Kako ti se sviđa priča, George? U šumi je bila jedna kućica. I tu je prase našlo činiju kaše. Prase George je bilo gladno, zato je sve pojeo. Njam, njam, njam. I baš kad je završio, ušla je beba Meda i pitala: Hej, ko je pojeo moju čarobnu kašu? George je rekao: Ja. Beba Meda je rekla: Ta kaša je bila čarobna, od nje se postaje veliki. I tako je prase George počelo naglo da raste. George je rastao i rastao i rastao, sve dok nije izrastao viši od sveg drveća u šumi. Kraj. Jel ti se spava, George? Ne. Baš ni malo, George. Ne. Dobro, produžit ću priču još malo. I onda je beba Meda rekla da na kraju sveta ima jedna velika kutija s blagom. A onda je rekla: Ne mogu da stignem do nje jer sam previše mala. A onda je George rekao: Odneću te tamo. I tako je prase George krenulo čak na kraj sveta. Hodao je i hodao i hodao. Jel ti se spava više? Ne. I hodao je kroz šumu, preko 7 gora i 7 mora. Jel ti se sad spava? Ne. Hodao je i hodao, čak do kraja sveta, gde je našao pun sanduk blaga. I velikog zmaja. Da, velikog zelenog zmaja sa malim krilima, što bljuje vatru. Srećom, zmaj je bio dobar i rekao je: Blago je tvoje. Ali onda prase George je počelo da se smanjuje. George je bio sve manji i manji i manji, sve dok nije postao onaj mali, isti prase George kao nekad. Kako ćemo sad kući? Pitala je Meda beba. Ajde, išću vas ja kući, rekao je zmaj. I tako su prase George i beba Meda skočili zmaju na leđa i odleteli daleko, sve do one male kuće u šumi. I onda kraj. George je zaspao. I Pepa je zaspala. Pepa, zašto nisi u krevetu? Noć je za spavanje, a ne za igranje. Laku noć, prasići moji. Lepo spavajte. Pepa i George su svako u svom krevetu. Spavaju.